Thank you.
ne gubim vreme, brate mi. Brat, ovo je nešto veliko, majkine, možda je štuka, ali... Ne! Brate, kolika riba, čoveče! Štuketina! Štuka, brate, mili zver! Ovo je... Sine, ovo je bila zver, znači. Ja sam mislio da sam zakucao u... Ne znam, 5+, ne znam, ili je mnogo jaka.